Selektor, još jedno pitanje, vezano je za Sinića. Možete nam objasniti, nema ga na spisku, koji je razlog, jer već nekog puta ne pozivate, da li on ima neki možda lični sukob, samo da bi pitanju neka nedisciplina, razne priče kruže, onda bi bilo da, jer znamo ja da znam zašto to Momka, nema među tri kluba na super branju i sve. A kome je Umić upućeno pitanje? Kome? A meni? Pa ja ne znam zašto meni. Jer Simić je izjavio da ja kao selektor ne sastavljam ekipu i ja ne znam ko je za njega selektor. Pa bi taj njegov selektor to trebao da objasni. A sa druge strane, ja sam jako zadovoljan sa ova tri golmana koje imamo. Kao golmani, kao ljudi, pravi profesionalci. I ne vidim razloga zašto bi ja nešto menjao. Na njemu je da brani. Nikome nisu vrata zatvorene, na njemu je da brani. E sad, ako izjavi da selektor ne sastavlja reprezentaciju, mislim da onda pitanje nije na moju adresu. A selektor sam ja. Je li tako? To je on izjavio, to nije moje izjavio, to je on izjavio. Morat ćete njega da pitate oko toga sve. Ko sastavlja reprezentaciju i kakvi su problemi kod tog selektora.